Idemo zvati osnovnu školu Dragiša Mišović u Čačku. Čačak, Čačak, Šumadinski, rock'n'roll, to je život moj, tvoj, oj moravo, oj. Škola. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Malo ste izgubili glas. Malo više. Šta je bila neka pesma u igri, neka žurka? Ne, nego stres. Stres? Da, stres. To prvi put čujem da stres djeluje na glasnice. Jeste, jeste, kako ne. Izvolite. A recite, od čega stres ako se smije znat? Direktora, pomoćnika i ostalih. Šalim se, šalim se. Da. Imate, dosta mi djelujete ovako, imate sad seksi glas, znate? Zato sam ja imala. Znate, da li mi možete kao reći dođi ti mali laviću da te mamica malo... Ne, mogu stvarno. Na poslu sam, izvolite. A da niste na poslu bi mi rekli, je tako? Naravno, to se podrazumijeva. Dobra fora. Ajoj, meni još uvijek ima vedrih ljudi bez obzira na stres. Da, neka progovorit ću ja, pa ćemo se mi čuti ponovo. Recite mi, to je osnovna škola Dragiša Mišović. Jeste, škola Dragiša Mišović, sekretar ovde, a ne znam ko vama treba. Pa trebao bi mi ravnatelj, ravnateljica, ja zovem iz ureda premijera Dačića. Premijer Dačić bi koncem sljedećeg mjeseca hteo da posjeti ovu školu, a još uz to bi Dačić hteo da mu govorite neke prostote na telefon s ovim glasom. Da mu kažete kao, Dačiću, moj mali mačiću, dođi da te poprede tvoja mamica. Ne zna se ko je gospodin, ja sam samo obični sekretar. Nema veze, bio je i Tito sekretar Skoja, pa vidite. Samo da mi pohvalite da ovako bolesna dolazim na posao. Hoću, reću sad ravnatelj. Kako se ravnatelj zove? Ovako, recite mi, hoćete pomoćnika ili direktora? Direktora, uvijek direktora. Evo, izvolite, a vi pozovete za 10 dana da se mi lepo ispričamo. Jel može? Pa, može. Možemo mi ako dođemo u školu, možemo mi na neku kaficu vi i ja. Može, ako vi dolazite, dogovoreno. Vidim da ste ovako dosta, jeste udata? Da li je to bitno u ovom momentu? Točno da nije bitno, mislim, volim ja i udate žene. Zavisi za koje aktivnosti vam treba. A, čujte, da vas rešim stresa i da vam dam malo mesa. E, pa to zavisi, možda vam je ovo krupan zalog, kaj gospodine. A, čujte, gledajte, znate kako smo mi u vladi, mnogo mašemo... A nemamo, pustimo sad mi to. Zato ja prvo moram da proverim, da vidim, da ocenim, jer ovdje ima, Boga mi, šta da se vidi i čuje. Tako da, ja bih voljela da vi dođete, a mi se čujemo za 10 dana. Za 10 dana, može. Recite, a imate neki mobilni da vas zvrcnem? Ne, evo danas je, na primjer, ko je danas? Danas je 14. A vi mene zovete 19. u 10. i tražite Gordanu. Opa, Gordana, može, dogovoreno. Izvolite, direktora, izvinite. Može, Gordana, čujemo se. Alo? Pa gde si, bre, direktore? Ko je to, bre? Ovdje je Tokić, tajnik za školstvo premijera Dačića. Aha, pa recite. Evo sad sam pričao sa sekretaricom Gordanom. Da. I mogu da vam kažem da u životu nisam lepše popričao sa nekom sekretaricom. Oho, ona je sekretar, tehnički rukovodilac škole. Toliko mi je seksi na telefonu, nadam se da tako zrači i uživo. To, sad nisam ja neko ko to komentariš. Ču, direktore moj, pa valjda jesi, razumiješ, čovjek ili nisi? Ne, vredi, ja sam penzioner još malo. Nema veze, i penzioner voli da stavlja čurku u pečnicu. Razumeš ti mene, direktore? Da. Mnogo mi je, znaš što mi je rekla Gordana?
Prvo moram da ju pohvalim, stvarno je vrlo profesionalna i šarmantna i sad kad budemo došli krajem konca sljedećeg mjeseca, krajem mjeseca u školu u posjetu sa premijerom Dačićem, osobno ću da popijem sa Gordanom kavu, a možda to preraste i u neku aferu. To već je van mojih ingerencija. Ma dobro, mislim, dobro znamo kojom glavom mislimo. Nego reci ti meni, direktore, kako si mi ti? Onako. Ne žalim se. Ne, ali nisi dobro, je tako? Ne žalim se. Ma znam, pazi, ne žalim se. Ne žalim se, ni ja, nije ni meni loš. Ali razumiješ, voleo bi nešto lagano ispod stola da razumeš. Ne razumem, ali je potrudit ću se. A, razumeš, ono, neka, no, a? Ne, pojma. Nego reci mi, direktore, da mi pređemo na konkretnije stvari, da pustimo mi te fazone o tim trebicama, mikicama, pikicama. Slušaj, reci ti, meni imaš mi kakvu slikicu od Gordane? Ima sajt škole OS, dr. Dragiša Mišović, Čačak, ima na sajtu sve. I Gordana, je slika od Gordana? Ima i on. Sad ću ja da proverim. Reci ti, meni, prijatelju moj, kako škola izgleda sad kad dođe Dačo, Dačić, da to lijepo da bude. Nema problema nikakvih, kad god dođe, dobro došao. Osnovna škola, Dragiša... Mišović. Mišović, evo sad ću ja da otvorim. Imate i sajt? Naravno. Mnogo si to lepo učinio s tim sajtom, znaš. Di mogu da vidim ovu Gordanu? U galeriji? Pa, vidite tamo kolektiv ili kako zove, pa sekretar škole i vidjet ćete sliku. Kolektiv? Pa kako zove, ne znam to sad, taj deo, zaposleni, kolektiv, šta li? O školi misliš? Evo sad da otvorim ja, ne znam tako. Kolektiv, tačno. Evo, kolektiv, kolektive. A šta je pod uprava škole? Pa eto, ajde, ima, pod uprava škole, tu treba da ima. Evo sad ja gledam, znači ti si mi, Života ti je ime. A da, da. Života... Karović Života. Lepo ime ti je Života, ono kažeš mu, brate, živio mi 100 godina života. A bolje ono Karović. Karović. A sviđa ti se to Karoviću? To je malo bolje. Znaš ono kad kažeš Karoviću, jesi li što i... jesi li što i... tako ti života. Nego da vidim ja di mi je ta tvoja maca mala. A recite mi, pošto moram sad da idem u nastavničku, tamo nešto završim, jel mogu ja vama šta pomognem? Vidim, gledam ti Gordana... Da, da. A vidim ju, lijepa mi ovako, malo mi je buca, a? Pa, sad Karoviću, dobro, Karoviću, voliš buce, tako ti života. Karoviću, vidim da nisi baš raspoložen danas... Ne, imam posla, jel mogu ja vama nešto pomognem? Ma gledaj ovako, Karoviću, slušaj. A dobar si mi, Karoviću, nisam još čuo to života. Kako kad te ljudi zovu po cesti? Kako te zovu? A, kako stignu. Života. Života, s tobom je biti, Karoviću, divota. Jel' tako? Ah, ko Boga pitaj. E, dobro, Karoviću, vidim da si mi u teškoj depresiji, pa kad popiješ malo te tablete da te dignuću da zovem. Ajde, Bog. Ajde.